Nino. Nino. Ko je ovdje vojvoda? Pa ti. Ti. A dakle ste vi? Iz Vojvodine. Tvoj Vojvođen. To sam teo da čujem, da pevate i nemoj da bude falš. Pa nema problema. Inače ću vam stati u kraj. Idemo. Govori se da me varaš i da ćeš me ostaviti, a znaš dobro da sam bolan i da neću ostaviti. Ajde. Ma znamo dobro da si bolan. Tako. I da nećeš ostaviti. E, idemo dalje. Panića te oslobodi. Lajo sam i protiv Mila, podrška je moja nekad tebi vrlo važna bila. Ja znam, ja te, podrška je moja nekad njemu vrlo važna bila. Nije loš. Pljuvo sam i svoga kuma, radio mu stvari gadne. Jeste gadne, bogme. Zvao sam ga narkomanom, sve činio da propadne, jel' tako? Jeste. Zvao si ga narkomanom, drugo sve činio da propadne, baš onako skroz. Zaboravit nikad neću sve poteze dobre naše. Jel' bilo njih? Strašilo sam, tvoje bio, i sad me se mnogi plaše. Kako sad ne mogu da pevam, ja sve se slušam. Aj, dajde, pevaj. I sad me mnogi plaše. Ne volaj da se plašim. Slušaj. Ako novu vladu stvaraš, nemoj me zaboraviti. Ti će tebe zaboraviti. Tebi zdravi ne trebaju, a ja neću ozdraviti. Njemu zdravi ne trebaju, a ti nećeš ozdraviti. Nikako baš